Tako ću, i dobrodošli nazad u moj kanal. Ovo je moj prvi ikada back to school video. Ljudi su tražili mnogo, mnogo back to school videa i onako, zašto ne bih napravila back to school video? Ovo je prvi u nizu i pokušam da napravim mnogo, mnogo više samo za vas jer znam da volite gledati takve videe. Znači, ovo je prvi u nizu i ovo je simple makeup for school, znači za neki će biti komplikovan kao tipa zašto bih stavljala BB krem, ja samo stavljam maskaru u školu, što ti radiš sa sobom. U svakom slučaju, ne mora da znači da ovo je make-up potpuno za vas, možete pogledati neki bilo koji drugi video koji vam odgovara, možete izbaciti neke delove ove šminke, dodati nešto što vam odgovara. Znači, ovo su neke meni obavezne stvari koje ja treba da stavim, znači BB krema, moram da popunim svoje obrve, boram sad čuj, maskara, možda malo rumenija ili karmina i to sve. Znači, to je neki bukvalno staromodni prilaz šminci, bukvalno ono što je počelo da samo naglasi neke prirodne delove lica koje vi imate, možete da, ako ste stari, ako ste na fakultetu, da dodate naravno bronzer i eyeliner i neki tamni karmin, čak i ako ste u srednjoj školi možete dodati neke stvari, ali, veoma bitna stvar, ako ste u osnovnoj školi, ja ne bih išla dalje od ovoga. Čisto zato što tada uglavnom koža se menja i ne želite stvarno da i nagomavate gomilu šminke i plus tada će deca najviše da vas osuđuju, za razliku od srednje škole gde već možete malo više da dodate svoj stil, ako znate nešto mislim, i tada još uvek se pronalazite. Ja stvarno ne bih baš puno šminke stavila. Naravno, ja ne mogu da vam zabranim, ja ne mogu da kažem nemoj da se šminkaš i naravno niko to neće, većina njih neće da posluše, kao nećeš ti da mi kažeš šta da radim. Ja sam tu da podstaknem ljude da se šminkaju zato što većina njih se plaši to da uradi, šta ja znam, sad malo skrećem s teme zašto to radim. U svakom slučaju, make-up tutorial koji je dosta, dosta dugo zadržen specijalno na back to school temu, znači BTS. Ako vam se dopada video, obavezno ga lajkujte i prijavite se na moj kanal. Ako niste prijavili već do sad, stavite u komentarima neki zahtev za video, komentar, mislim, sugestiju, nešto. Možete bukvalno staviti većinu stvari. Ako imate neki predlog za sljedeći video ili ako želite da odslušam neku pesmu, da pogledam neki vaš video ili tako nešto, samo stavite, neće biti apsolutno nikakav problem. I ne zaboravite da me pratite na Instagramu i da stavite hashtag ispod vaše slike koja ima veze sa mojim kanalom, s YouTube, Nevena Maković, WT Nevena Maković. I pogledat ću vašu sliku i lajkovati, možda se, možda vas followati, ko zna. I da, ajde konačno da počnem. Na početku je jedna veoma bitna stvar koja ne spada u šminku baš u potpunosti, ali to je hidratacija, znači vrlo malo youtubera i vrlo malo beauty guru-a tehnički obraćaju pažnju na to, jer jednako koliko se brinete o vašem licu, toliko će ono biti zdravije, toliko će izgledati bolje sa šminkom. Znači, klasična Dove Rich Nourishment krema. Imam naravno Nutra Effects dnevne kreme i noćne kreme, ali sam ipak odlučila da ubacim ovo jer ovo ipak svi mogu da nabave. Ovo se ne računa u make-up, zato što ovo biste trebali da radite pre make-upa, također na čisto lice. Moje lice je trenutno u potpunosti čisto, pošto ovo đavo baš puno hidrira. Odnosno, pošto je baš rich, kako da kaže, baš je bogata hidratacija, stavite vrlo malo. Sada primer. Primer možete staviti, znači, vrlo brzo. Ovo je Color Trend of Picture Perfect Face Primer. I izgleda ovako. Znači, to je jedini primer koji Color Trend ima. Poprilično dobre produkte. Ovo možete staviti bukvalno za 5 sekundi, znači poprilično brzo. Još jedna stvar koju sam htjela da pričam dugo vremena, je ovaj novi produkt koji sam nabavila. Nutra Effects BB krema Perfectly Matte u nijansi Light SPF 15. Ljudi moji, o Bože me sad čuje, znači tako divno miriše. Znači, opet BB kremu bukvalno za maksimalno 30 sekundi stavite, znači uštedeće vam dosta vremena. Sada ne koristim četkice, ovo nije baš neki profesionalni make-up tutorial, znači ono baking, strobing, cut crease i šta ja znam, perfect brows, nego samo pojašnjam o tome kako kad bi vam se žurilo ujutru u školu, da jednostavno neće baš puno da vas bude briga kako vam obrave izgledaju ili tako nešto. Ako vam je još uvijek stalo toga, napravit ću glam tutorial, znači nešto što želite da izgledate malo više glamorozno kad idete u školu.
Molit ću lepo Catrice-ov korektor, znači... Kad je Catrice došla u Srbiju, ja mislim da sam probila plafon koliko sam se radovala. Ovo je waterproof u najsvetljim nijansi 0.1.0.10, poslije porcelain. I ovo je, znači, bukvalno vodootporan, ne skida se. Dovoljne su vam, ja ovo sve vrijeme bez ogledala, dovoljne su vam dve tačkice jer ovo stavlja dosta proizvoda, znači pokupi dosta. I samo izblendate. Ovo je opcionalno, ovo ne morate da radite, ali... Prekrijte koju stvar tu i tamo, jer bebe kreme baš i nisu poznate po tome da prekrivaju baš divno. Ali odlično je to što izgleda potpuno prirodno i što traje dosta dugo, što ima SPF, znači ova bebe krema mi je odlična. Znači, sada sam počela tako da staviš bebe kremu i posle korektor. Ovo je inače Aureen Correct Me Concealer, njihovoj najtamniji nijansi 303 Caramel Cream. Ko bi rekao da ću ikada u životu koristiti najtamniju nijansu korektora. Ali to se desi. Hoćete malo da se pravite važno, možete korektujete obrve. To je praktično to. Znači, nema cream kontur, nema potpuno mat nijansi, 10 različitih boja za korektovanje lica, ne kažem da je to loša stvar, ali iskreno rečeno ko ima vremena za to. Nema zelenih nijansi za prikrivanje crvenila, baking i tih stvari, znači najjednostavnija moguća rutina. Što se mene tiče, ako vam je lica ono perfumno, onda možete staviti samo bebe kremu, ali ozbiljno, ako nešto uzmete iz ovog tutoriala, to je ovo, znači... Nabavite ovo što pre možete jer je apsolutno divno. Izgleda kao da je veoma malo pakovanje, ali u stvari je klasičan 30 ml kao što imate u svakom puderu. Čak i na ovom puder koji sam ja nabavila od L'Oreal, ovaj Nude Nude Magique Edition, neću čak ni da se trudim. Ovaj puder ima, verujem, 24 ml, znači ima ga manje nego ovog. Neću sada da bude kao da se hvalim što sam ovo nabavila u inostranstvu, inače ja sam 110 Warm Ivory. Neću se hvalim da bude tako, ali samo hoću da pokažem jer nisam sigurna da imam još neki puder koji ima manje od 30 ml. Ovo mi se prvi put dešava da imam neki koji ima manje. Što se obrva tiče, ja sam veoma basic kada idem u školu, znači kad biste me videli kako izgledam u školi, kako izgledam nekom glam događaju, krstili biste se jedno 100.000 puta, znači začudili biste poprilično. Obrve su mi... ne znam ni ja šta, znači samo ih popunim bukvalno tamo gde su. Ako opet imate obrve koje su dosta divne i krupne i onako prirodne i savršene, onda nema potrebe za popunjavanje. Ovo je naravno ljudima kojima to treba. Još jedna stvar, što se očiju tiče, uvijek ćemo trepavice i staviti maskaru i to bi bilo prilike to. To je kanda uvijeno. Ok, opet... Stavit ću ovu novu maskaru koja je baš da je prirodan taj izgled koji se meni dopada kad idem u školu, mada nekad volim da imam baš velike trepavice. Ovo je W7 Big Lash Mascara. To je otprilike sve što piše, stvarno bih volila da pročitam još nešto. Ali to je otprilike to. Što se rumenila tiče, koristit ću opet esensu Silky Touch u nijansi 30 Secreted Girl. Opet, ovo su neki više drugstore proizvodi, except naravno Avona, koji možete nabaviti u vašem lokalnoj drogeri ili DM ili tako nešto. I opet za ovu možete da koristite prste. Veoma je sheer, tako da mislim da će dosta dobro da se ponaša. Okej,
isto novi produkt koji baš nije ono expensive, koji sam ja nabavio, ovaj Miss Sporty. Ok, sačekajte mi sam legalno što. Miss Sporty uglavnom nije nešto što ja kupujem jer sam primetila da su im produkti malo prispitiva, ali nekako me ti najjeftiniji brendovi iznenađuju, znači sve više i više. Ovo je njihov Instant Lip Color and Shine Everlasting Lip Color Made in China. Držite to pri sebi. Nijansa... ubite me, ali ovdje bukvalno nigde ne piše nijansa. Bukvalno nigde, ne znam, ako neko pronađe nijansu, recite mi. Koji je praktično ovaj kao karmin u olovci. Mislit ćete da se reže, ali no. Bukvalno se ovako napolje vadi. Znači, to je meni nekako inovativno, kao wow, neće morati da reže moju jumbo olovku, to je tako super. Znači, ovo je praktično lip stain. Kada ga stavite je karmin, ali poslije nekog vremena se izbriše, ali vam oboje usta bukvalno budu roze i stoje cijel dan. Imam takvu i u još jednoj boji, koja je više onako vampirska, ljubičasta. Morala sam da uzmem, nisam mogla da izdržim. I mirišu na višnje. Imala sam drugarice koju su kupila njihove karmine i kažu da bukvalno svi njihovi karmini mirišu na višnje. Ovo im miriše bukvalno divno. Sad ću budem ona cura koja je bukvalno šmrkala sjaj za usne jedno 5 minuta. Još nešto što bih ja dodala iskreno, su još naravno dve stvari, eventualno ako imate još nekog vremena. Ova šminka bi ukupno trebala bude ispod 7 do 10 minuta. Ovo je inače One of Sade usne u nijansi Pink Watermelon i ako želite neki ekstra sjaj, Avon je tu. Avon je tu. Znači njihovi sjajevi su van ovog svijeta, ljudi moji. Još i Aura Setting Texture Highlighter u nijansi 220 Moonlight. Moj omljeni highlighter pored NYX-ovog. Neću da vas zaslađujem. I to ću staviti samo na unutrašnje uglove, samo malo. Napravit ću neku veliku razliku. Voila! Ako vam se dopada kako to izgleda i sve ostalo, naglasit ću vašu prirodnu lepotu, dodat ću vašim usnima neki malo sjaj i rozikostu, prirodnu rozikostu boju koja će u svakom slučaju pomoći da izglede bolesno ili tako nešto. Ali nemojte to suđati još. Jop, jop, jop. I to je to, nadam se da vam se dopada ovaj video. Ako vam se dopada, lajkujte ga prije. Ako vam se dopada ovaj video, ne zaboravite da lajkujete, da se prijavite za moj kanal. Ako niste prijavljeni, stavite u komentarima predlog za sljedeći back to school video ili bilo koji video na bilo koju temu. I pokušat ću da ostavim sve vaše željice jer mi je to veoma, veoma bitno. I također, pratite me na Instagramu, stavit ću svoj username i možete da stavite hashtag na sliku koju ste koristili moj make-up tutorial, moj hair trick, da pokažete kako mi je kosa porasla posle nekog vremena ili bukvalno bilo što što je uvezano za moj kanal, u dobrom smislu naravno, da stavite hashtag YouTube Nevena Marković, odnosno WT Marković i pogledat ću tu vašu sliku da ne bi bilo nepotrebnog tagovanja, da imam hiljade tuđih slika na svom akauntu, znači samo stavite hashtag i pronaći ću vas pre ili kasnije i lajkovat ću vašu sliku. Možda vas i zapratim. Ok, i da. Još jednom hvala puno što ste gledali video i vidimo se u sljedećem. Ćao!